Saša, čestitam ti, ti si juče osvojila treće mesto u Šapcu, tako? Kako je bilo na turniru, kako si zadovoljna? I played really good and but at the semi-final I had a lot of mistake, so I really have to train more. You played a long match, against Maya. Yeah, against Maya. And can you tell me about last year? Are you satisfied with your results? Yeah, but I couldn't get the trophy with one, first place. So, because it, but it was good. I got second place, but I played really good. Thank you. Anja, znam da si dobar deo prošle godine bila i povređena, ali opet je bilo dobrih rezultata, ako možeš da me podsjetiš šta je sve ti bilo. Pa, zadnje što je bilo, sam bila na Majorci, igrala sam finale, onda... To je prva kategorija, je li tako, do 14 godina? Druga, ne znam sad. Da, mislim da je dosta jak turnir. Da, ne znam sad. Onda sam posle toga išla u Ameriku, tamo isto nije bilo loše. Znači ti si već više puta u Americi bila. Da, sedam. Lepo. Da. Utisci. Pa svaki godine, da. Da. E sad, planovi za ovu godinu kakve su? Saša, please tell me about your plans. What tournaments you will play this year? Now I don't have any plans, but I really like to play a lot of tournaments to get a good result. Serbian and Tennis Europe and maybe ITF, no? I don't know, I don't have. We will see. Yeah. Thank you. Anja? Pa ja sigurno što znam je da idem na Maltu sad u martu, možda pre toga idem u Hamburg, to je sve ITF. I ovako tokom godine ću većinom da igram ITF, a i neki Tennis Europe koja je u blizini. To je 16. godine, da. I čujem da ćete igrati, ići možda i zajedno, kako će dopada ta ideja? Pa, često idemo zajedno iz kluba, tako da... Saša, how do you like idea to go to tournament together? Yeah, together. Yes, so with I'm really happy other girls, if I can go together. Thank you and have a good luck this year. Thank you. Hvala. Ima jedna veza između vas, što ste iz drugog grada došli u Karon, ovde u Beogradu, u stvari, da živite. Pa, kakvi su utisci ovde i kako ste se snašli? Ti, ako možeš samo ovako, da, prema kamera. Pa, ja sam došla iz Kruševca ovde u Beograd, zato što možda su mi trebali neki bolji uslovi za treniranje. I baš mi se sviđa, naravno, bila sam, ovde sam možda više od pola godine i... bolje je društvo i dosta se družimo, dobri su treninzi i... Jaki trening, znači ovde i živiš i... Da. I ideš u školu. Da. Valentina, ti si iz Slovenije, da? Da, ja sam došla pre dve godine sa istim razlogom, zbog boljih uslova, više dece. Na početku je bilo malo teško da se... Što je bilo pola porodice tamo, pola ovde, ali sad je već sve u normalu i zadovoljna sam što sam ovde. I koliko smo, evo, pričali, ti ideš preko interneta u školu, to je zanimljivo. Da, idem, idem neka tamo da pišem testove, a inače preko interneta radim školu. Pa eto, zanimljivo, da. Znači, u toliko te nije ogromna promjena. Nije. Da. E sad malo da pređemo na teniske teme, znam da planirate, koji su planovi za ovu godinu, na što da se stavi akcent, to će prvo da mislim. Pa ove godine je plan da forsiramo malo više ITF turnire i sad se spremamo za te turnire i... Dobro, znači čuo sam da ćete ići zajedno, kako vam se dopada ta ideja? Pa super, imat ćemo društvo. Da. Moćemo zajedno treniramo, zabavnije će biti. Da se družite, da. Danice, ti si išla prvi put u Ameriku, tako? Da, bila sam ove godine prvi put i baš mi se sviđa, zemlja kao zemlja je sasvim lepa i nekako bolja organizacija na terenima i sve. I baš smo se družili dosta i bilo je okej, turistički baš. Dobro.
A teniski, ona... Teniski malo slabije, ali dobro. Dobro smo prošli. Eto, ovaj, dobro, ti sigurno u Kruševcu nisi imala toliko saigračica sa kojima si mogla da sparinguješ. Pa da, da, mislim imalo je, ali svejedno nije nas bilo dovoljno i onda sam morala da pređem ovde kako bi... E sad samo da spomenemo još malo rezultati, ti si mi rekla da nisi baš najzadovoljnija. Pa da, prošle godine nisam baš zadovoljna zato što... imala sam nekih uspona i padova. Mada nije da ih nije bilo, ali dobro, da, bilo je malo opnituda. Ali Antina, ti si stvarno imala lepih uspeha, ako možda me podsjetiti. Da, zadovoljna sam. Na srpskom masterstvu osvojila sam. Na beogradskom sam bila treća. Na tenis Europe sam isto neke četiri osvojila. Čak smo osvojile zajedno dva dubla na tenis Europe. O, pa ste biste sjajni. Da. Na ITF-u u dublu smo... Veš neka igra levom rukom, ne? Ne. Ja sam povrhu, izvini. Da. Na ITF-u sam sa Anjom igrala finale. To je bio lep uspeh, tako da... Super, a boga mi, kao ekipa ste bili dobri. Imali ste neki peh, šta veš? Neko se povredio, ja. Da, na ekipnom, do 18 godina. Da. Predali za finale. Ja, da. Svi smo bili povređeni. Da, to je bilo, sećam se u Agrimesu, ono situaciju, vidimo, razočarali ste se totalno. Da. Eto. Hvala vam i sve puno sreće u ovoj godini. Hvala vama. Anđela, evo, završio se tvoj trening. Reci mi, ko su ovde tvoji treneri i sa kim treniraš zapravo? Mama Jujak, Marija Lapičić i Božidar Katalinić. Aha, i ovde mislim, imaš ove sparinge i tako? Ili, da, pa ili sad... ono kombinuješ i sa devojčicama iz drugih klubova? Da, mislim sad sam imala i kondiciju, imam i treninge i sama i sa devojčicama, nekad samo i treniramo i sa devojčicama iz kluba, nekad znači, sparingujemo. Kombinuješ? Da, a sad se uglavnom pripremam, mislim za... E, to sam htio da ti sledeće pitanje. Znači, koje ćeš turnire igrati sad u narednom periodu? Pa ne znam određeno, ali ITF-ove. A ove godine ću sigurno odigrati po neki futures, pa ću samo vidjeti kad i gde. Ti si 2003. godište, znači već se polako definiše ono šta je... Da. Tvoj, sve u svoje vreme. Dobro, da. Sad pritisak je uvek, to znam. Znam da je tvoja sestra Jelena otišla na koleđ prošle godine, pa ako možda mi kažeš kako je tamo? Otišla je u stvari sad. I gde je? 16. januara. I to je odlično, pošto je ona 2001. godište. I veoma je brzo dobila tu ponudu, mislim, tek nakon što je završila te ispite za fakultet. Mislim, njeno godište sad treba u septembru, tek da ide, a ona je otišla sad u januaru. Mislim, super je zato što bilo koji koleđ prva divizija je stvarno... To je najviši taj nivo. Da, već je igrala neke mečeve, mislim, za sad je sve dobila, mislim da je samo jedan izgubila. Mnogo je ona ovako i odgovornija, sad što se tiče svih. Ti si malo neozbiljnija. Dobro, mlađa si. Ne. Mislim, mnogo je odgovornija nego dok je ovde bila. Znači, to mislim, mora da ispunjava ali ja te jesam, obaveze, tako? Jesam, mislim, moram da budem odgovorna. Dobro, ti si mlađa, a i ovde moraš da budeš ovde. E, reci mi, gde je ona na kom univerzitetu tamo? U Luizijani, Monroe, sad ne znam... Tačno, kako se... Eto. Mislim da ima i samo dva, i sigurno. Dok neće ne udare. Hvala ti puno i eto, srećno i tebi i Jeleni na svim planovima i teniskim i školskim. Hvala. Ajde da počnemo od Amerike, znam da ste obe bile ove godine. Pa kakvi su vam utici u Americi uopšte kao državi i kao teniskom jednom okruženju? Evo ćete odjelati ovo. Pa sasvim drugačiji način kako oni tamo sistem igranja. I meni se isto svidalo, ja sam treći put išla sa Haronom, igrali smo neke turnire i mislim da ako se odlučimo dalje za koleđ ili turnire, jednostavno tamo život u Americi, mislim da bi se dobro snašla. Jel možeš snašla. Sebe da vidiš da. Tamo? Da. Ti, Teodora? Mogu da vidim sebe. Iako je to malo sve veće i drugačije. Veći kaos nego ovde. Da. Da. Ali čuo sam da je i organizacija nekako bolja i na više. Jeste. Druženje, pretpostavljam da je bilo lepo. Super. Koliko sam vidio na slikama. Da, super je bilo. E, dobro, samo da pomenemo sad i rezultate.
Teodora, bilo je odlične rezultate prošle godine, je li tako? Prošle godine dva finala na ovim beogradskim turnirima i sada pre dve nedelje isto, na seniorskom turniru. Čas. A ovo su bile druge kategorije, je li tako? Da. Je li do 18 ili? Jedan je bio 18, a jedan seniorski na Partizanu. E, odlično, hvala. I sad samo poslednje pitanje o planovima. Hoćeš ti prvo, Lena? Pa neki za planovi, da. Pa uglavnom ITF. I možda tu neki futures, ovo što je tu možda Prokuplje, Banja Luka i blizu, tako. Blizu, da, ali uglavnom ITF. Ti te odore? Također uglavnom ITF, pa možda pogledam neki futures, ako ne ove godine, onda sigurno sledeće zbog college. Da, da, a planiraš na college sledeće, tako. A kako vam se dopada ideja da eventualno na neki turnir odbite zajedno? U organizaciji Harona? Pa bilo je tih turnira gde smo išli onako svi kolektivno zajedno. Meni se, mislim, sviđa. Sve jedno mi je. Znači iskreno. Imate određenu disciplinu, režima da, i da. Družim. Da. Dobro. Hvala i puno uspeha ove godine. Hvala. Hvala puno. Erika, reci mi, ti si ovde došla iz Slovenije, je li tako? Da. Iz kog grada si? Iz Ljubljane. I u kom klubu tamo treniraš? U Medvodah. Molim? Medvode. Aha. I reci mi, kad uporediš malo treniranje tamo i ovde, znam da nisi dugo ovde, ali kako ti se dopalo ovde? Da li ima dovoljno devojčica s kojima možeš da sparati? Pa, ima više nego u Sloveniji. Pa, u redu je. Dobro. Milice, ti si već izvesno vreme, koliko? Nekoliko meseci, tako? Pa, neki 3 meseca. I s kim ovde najčešće treniraš, od trenera i tako? Kako ti se dopadaju treninzi, druženje? Pa, dopada mi se, kad sam došla, treniram sa Ivanom i Neškom i dopada mi se, ima puno drugarice, devojčice na grupi za sparing i to. Je li imaš individualne treninge ili samo grupne, kako? Pa, i individualni, da, u grupu. Erika, a ti, da li radiš individualno sa nekim ili samo u grupi? Radim i individualno. Eto, ništa, želim vam da se lepo uklopite u ovaj Haronov tim i puno sreće ove godine na turniru. Hvala. Ovde radite i kao trener, imate još jedno zaduženje o kojem ćemo kasnije. Pa sad vidim da ima i novih devojčica u klubu i tako, da mi kažete šta ima novo i kako su organizovani njihovi treneri. Jeste, iz dana u dan nam pristižu nove devojčice. Ja sam veoma srećna zbog toga. Samim tim više posla za nas trenere. Da. Koji volimo to što radimo. I imamo grupne treninge, individualne treninge i kondicione treninge takođe organizovane u klubu. Oni kažu, raduju se da dođe proleće. Mislim, u balonu ovde lepo raditi, ali još lepše napreduje. Jeste, mi se pripremamo za letnju sezonu uveliko. A što se tiče, znam da ste u klubu zaduženi i za organizaciju prodaje Bidi Badu opreme. Pa ako možete za naše, i vidim da sve više dece ima, nosi tu opremu u Srbiji, da kažete koje su prednosti i kako su, i vaša lična iskustva sa tom opremom. Jeste, tako, ja sam zadužena za Bidi Badu opremu, ali ne samo u klubu, nego širom Srbije, već se javljaju deca i čuli su za prednosti. Znači kvalitet, dizajn, interesantno jako, jako dizajn. Onako i vesele neke jeste, boje. Jeste, vesele boje. I za dovečice, za dečake, moderno, jako u trendu. I udobno, garderoba, praktična. Da, Bidi Badu je nemački proizvođač. Jeste, nemački proizvođač, imamo sad i nove kolekcije, tako da dođite, javite se, bit će nekih popusta, bit će akcija. Znam da je i kvalitetno, pošto i ja imam neke stvari njihove i dobro se pere, ne pa evo imam boje, i ja, da. Znači boje ne ispiraju se, da ne blede. Eto, ništa, hvala i puno uspeha želim ove godine i u pogledu Harona i naravno... Hvala vama, takođe ja vama želim puno uspeha. Hvala. Evo, čuo sam i od dece utiske iz Amerike, čini mi se da je bilo lepo i da su onako puni utisaka. Pa kako si ti zadovoljan kad se sve sumira? Ovo je koja, 11. godina kako si bio? Da, ovo je 11. put da pravimo tu američku turneju tokom zimskog perioda iz razloga prvog da odemo, da se poznamo, da se izmerimo sa najboljim decom sveta, jer Orange Bowl je mesto gde se jednostavno kupljaju najbolji timovi, najbolji juniori, najbolji treneri, svi skauti. Biti, znači, da. Da, jer jednostavno ako se nečim bavite, morate, eto, par puta godišnje da se izmerite sa tim ostatkom tog velikog sveta u tome što vi radite. I da vidite šta to drugi rade.
neke dobre ideje, da, da, nova iskustva, a na kraju i puno druženja i prijateljstava novih. Da. To je ono što uvek ponesemo sa tih putovanja, tako da tako je bilo i ove godine. Da, znam da će neki od njih ići u koleđ, neki članovi Harona su već na koleđu, pa znam da je to, kako bih rekao, i korisno da sebe vide u toj sredini. Da li, da zamisle sebe kako to izgleda tamo? Da, ima to, znači dvojaka je funkcija. Prva je da američki koleđi i njihovi treneri jako cene kad idete njihove turnire i kada ste došli na Orange Bowl. I u tih par prethodnih slučajeva kojima pričamo je bilo dovoljno da su bili, da su učestvovali kao neka mera jakosti, jer oni znaju da ko dođe da igra Orange Bowl nije najvan o tome čime se bavi. Druga stvar, drugi deo je medalje je da oni vide i steknu što bolju predstavu o tome kako izgleda taj život u Americi, da bi sutra mogli da donesu pravu odluku i lakše da donesu odluku, da znaju da li to žele, ne žele. I na kraju, kada konačno dobiju željenu stipendiju na željenom univerzitetu, im taj odlazak bude što lakši. Ne da bude odlazak nepoznato, nego nešto što već znaju kako izgleda, o čemu se radi i to smo postigli više puta i zbog toga nam je jako drago. Odlično. E sad, negde zimska sezona, nadamo se da se bliži kraju, ne baš kalendarski, ali ajde po vremenu. Ovaj, i ova zima je malo pogledala, pa kakve su sve novosti u Haronu? Znamo da imate i drugi teren sa tvrdom podlogom i kako to sve planirate sad u narednim mesecima i kako je protekla zimska sezona? Pa da, vrlo dobro. Imali smo dobre rezultate. Da, vidim da svake nedelje stvarno ima Haronovaca svuda, da. Onda imamo ta dva terena otvorenom, u dvorištu veterinarskog fakulteta, kao što znate, koje smo već koristili i u januaru mesecu, nekih 7 dana u ovom delu februara. Planiramo skoro ceo mart da budemo na polju, da se pripremimo na turnire. Prvi u seriji su ITF turniri na Malti, koji se igraju na polju na otvorenom, u drugoj polovini marta, tako da nam ti tereni pružaju idealne uslove da se spremimo u malte neidentičnim uslovima za... Da. Ako nas vreme malo posluži. Oni najavljuju i 20 neki stepen sad, krajem februara. Da, tako da to je bila ideja sa tim terenima, da se pripremimo što bolje za teren, za turnire na tvrdoj podlozi, koji su inače u ovom delu godine Kipar, Malta, na otvorenom, na betonu. Tako da to je bila celokupna ideja i to smo postigli. Pomaže nam dosta tu ovaj put i u Ameriku, da presečemo tu zimsku sezonu. Da negde posle prvih mesec dana... Da se malo i sunca... vidite i napunite te neke baterije, da. Tako. To što se zimske... Znam da planirate i zajedno da vodite decu i na Tennis Europe i ITF turnire i oni su pomenuli. Tako je, to je ono što počeli prošle godine, ovo ćemo da razvijemo i dalje. Pokušavat ćemo i preko vas da najavimo na koje turnire želimo da idemo, koji su u planu. Da, ja verujem da mnogi roditelji zanima da li je to otvoreno, da li je to samo za članove Harona ili je otvoreno i za još ponekog ko bi želeo da... Kao i put za Ameriku naš, otvoren je i za naše goste iz drugih država, drugih klubova. Sad deca se i znaju uglavnom već mnogi od njih. Taj naš svet je veoma mali, s tim što deca koja su iz kluba, njima to ulazi u regularnu program, plan koji imaju za treniranje, a gosti sa strane to posebno plaćaju. Da, da, dobro, normalno, s tim što znam da i ovo, kad idete u Ameriku, da znači roditelji ne moraju da brinu ni o, ne znam, smeštaju, ni o ishrani, vi to sve imate iskustva da organizujete na dosta visokom nivou. Da, to je sve uhodano već godinama, tako da tu nema eksperimentisanja, nema da, i koji je ritam tamo, da, zagrevanja, istezanja, svačega, da. Kad su u grupi, sigurno da im je lakše. Ideja je da na ITF turnire Tennis Europe idemo u ekipi jedan trener, četiri igrača, što je idealan broj. Kako zbog automobila, kako zbog apartmana koji tamo uzimamo, kako zbog terena. I oni su pod nadzorom, znači, stalno. Naravno. Kao oni su pod nadzorom i kad su ovdje u Beogradu, kamo li kad smo negde na putu, tako da tu nema rizikovanja nikako. I znam da, dobro, da Haron ima različite aktivnosti tokom godine, pa ako možete da najavite šta je to što očekuje sve, koje sadržaje ovde u Haronu. Dobro, uz konstantno prisutstvanje igrača sa strane koje obogaćuju naš program, ove godine imamo najavu grupu deca sa Kajmanskih ostrva, preko nekih naših prijatelja koji su tamo treneri koji će biti tu provesti celo leto, uzrasta od 12 do 16 godina. Druga najvažnija aktivnost je Trofej grada Beograda, koji će ove godine, objavit ćemo tačne datume toku ove nedelje, vjerojatno preko vašeg sajta, biti u prvoj nedelji jula meseca, dakle nešto kao prošle godine. Čini mi se da je to bilo dobro, da. I mi mislimo, prošle godine je prošlo 107 različitih igrača
Da, što je stvarno veliko koji turnir. I po dve kategorije, tako da je bilo 150 takmičara prošle godine. Ove godine pokušavamo da, da taj broj povećamo i dalje. S tim što će biti neke nove restrikcije. Prva novost je, pošto smo mi izborni turnir za Srbiju, Crnu Goru, Bosnu i Makedoniju, počinjemo sa Makedonijom, što znači da će ove godine učešće na našem turniru za decu Makedonije biti obavezno kroz kvalifikacije, kroz turnir koji će biti održan u Skopju. To je Čeri Kupe, tako. U ovdje živje. Pored toga, ko ne uspe tu da se kvalifikuje ili da ostvari pravo da dođe na završni masters za ovaj deo Evrope ovdje, a kasnije svetsko finale potencijalno u Umagu, mi kao organizator imamo limitirani broj wildcard. Tako da broj dece koja će doći iz Makedonije, kao iz Bosne, kao iz Crne Gore i na kraju Srbije će biti limitiran u segmentima. Tako da pisat ćemo o tome detaljno na vašem sajtu. Znači, prijave će ići malo, da, malo će biti restriktivnije, žrebovi će biti maksimalno na 32, ali eto, znači gledat ćemo da dođu najbolje deca iz svakog četiri regiona i da dobijemo što kvalitetniju decu i što realniju sliku koja reprezentuju naš region kasnije da, na svetskom finalu u Umagu. Kažem, počinjemo ove godine sa Makedonijom, a plan je da sledeće godine isti princip bude primenjen i na Crnu Goru i na Bosnu. Za Srbiju razrađujemo kako će to biti, da li mi imamo našu rang listu pa ćemo vratno nju koristiti. Osim da, o tome ćemo, kažem, detaljno staviti u pozicijama koje će biti obiljeni kod vas, tako da će biti svi blagovremeno obavešteni, eto, tokom već ove nedelje. Odlično. Eto, ništa, želim vam puno uspeha ove godine u radu i naravno da i kvalitet teniskih nada bude što više i što više i da dece bude što više. Pa, trudimo se da zadržimo to neku tradiciju, ovo će i da stvarno postanemo referentni turnir za tu mlađu decu. Da. I ciljna grupa su 9, 11 i 10 godina. Mi pravimo turnir do 13. Šta je ukupna ideja? Deca koja su jako kvalitetna imaju svoje takmičenje Tennis Europe 12 i 14. Dakle, ali mlađi nemaju tako nešto. Tako da naša ideja da im ponudimo kao neko predvorje za ta međunarodna takmičenja, da prva ta međunarodna iskustva steknu ipak u svom gradu, recimo, ili u svojoj zemlji. U svom regionu. U svom regionu. Da. I za decu do 13 godina, koje možda nisu još, tu su negde da igraju Tennis Europe do 14, razmišljaju o tome, imamo i za njih tu kategoriju do 13 godina. Da steknu malo više samopouzdanja. I na kraju jula meseca, naravno, kao i takođe, mi jako se trudimo da nešto kad napravimo i da je to dobro, da to održavamo svake godine, pravimo kamp na Zlatiboru. Aha. U zadnje nedelje jula meseca, uz puno gostiju sa strane, tako da će to biti jako zanimljivo i za našu decu. Hvala. Hvala vama.